Kovač Nandor, seljak iz Bečeja. Ja sam prezadovoljan sa rodom, pošto sejem samo domaće sorte pšenice, Ljiljano, Dragano, Simonindu. Rod mi je prilično dobar. Po jutru sam imao Dragane 47,5, od Ljiljane 43,70, a Simonida, pošto nešto sam malo imao, to na probi, isto 47-48 metara po jutru. I prezadovoljen sam sad, samo čekamo šta će biti cena i kako ćemo to uspjeti da zatvorimo taj krug. Prinos je ekstra, ja sam prezadovoljan i sa trudom i sa mom radom sam to uspio da to postignem i želim i svima to ja, ali što čujem da je svugde pšenica bio ove godine i sa rodom i sa, mislim, kvalitetom dosta dobar, domaće sorte. Zašto domaće? Zato se im domaće sorte, pošto su to i za pekarsku i za mlinsku industriju su dobre i ima kvaliteta i ja volim domaće. Volim domaće da sejem, a sam dalje to kuruz, dalje to soja, dalje suncokret. Nešto sam na veliko, imamo mi dobre selekcionare, imamo dobre sorte i što da ne bi to radili. Čujte, to je to, to treba na vrijeme sve uraditi i podlogu i prihranu. I malo treba i zaštititi, dok neće ovi naši drugovi seljaci prihvatiti da treba sad i štititi pšenicu protiv hrđe, protiv bolesti i te stvari, momentalno to je jedna zaštita i treba zaštititi pšenicu. Pa čujte, i to ne mogu da lažem njivu. Njivu ne mogu da lažem, da bi lagao njivu, onda ne bi imao taj prinos.